pesnik za Dolores. Ja više nisam u stanju da tumačim pozna stoleća, nit moje reči, moje stigme, nit moje pesme prerano mrtve, što će s jutrom izgubiti strast. Ali dotad ćeš ih već naslediti hiljade. O, moja beskrajna Dolores, moj bole, ima li bar jedna zbog koje bih bio pesnik?